naša gošća Ankica Tošić, ponosna vlasnica velikog broja i kuca i maca. Ankice, kod tebe u stanu, a boga mi i na terasi, živi veliki broj kućnih ljubimaca. Kako se kuce i mace slažu? Dobar dan svim gledaocima i ljubiteljima životinja. Fantastično se slažu kuce i mace, tako su vaspitani, žive zajedno od malena. Svi smo dobro, evo kao što se vidi, ovde je jedna maca, tu je jedna kuca koju ćemo posle videti, a oni se fantastično slažu. Oni nisu došli svi tako u isto vreme i kako je taj proces prilagođavanja proticao? Pa, 2-3 dana treba da se prilagode jedni na druge. Malo šište, malo su ljuti jedni na druge, ali 2-3 dana i kreće igra i druženje i ljubav, vole se životinje, isto kao i mi ljudi. Koliko imaš kuca, koliko maca? Sad imam jednu kucu, a maca imam 10-ak. I ko je glavni? Da li je ta kuca glavna ili postoji neki opasni mačar? Ovaj mačar je najopasniji. Ovaj mačar je alfa. Ajde našim gledalcima sad objasnite kakva je razlika između kuca i maca. Znaju oni to globalno dobro, ali s obzirom da i jedne i druge imate, vi ste, što bi se rekao, na izvoru informacija. Pa, velika je razlika između kuce i mace. Meni je lakše sa macama. Mace samo inicijativno idu, na primjer, u WC, dok kucu morate imati malo više strpljenja, učiti od malena, izvoditi na vreme, više puta. Teže je, znači, sa kucom nego sa macom. Ja sam imala male mačiće koje jedva se popnu u WC, toliko su mali, ali idu u WC odmah, instinktivno. Znači, kod maca radi instinkt, kod kuca to nije slučaj. Šta kažu neka naučna istraživanja u vezi anatomije kuca i maca? Ovako, psi su naviknuti na čopor, mace ne. Mace vole da budu same, da se osamljuju. Jedina mačka koja živi u čoporu je lav, naravno. Onda, koja je razlika između kuce i mace? Maca pamti 16 sati, to je po nekim istraživanjima, a pas 5 minuta. Mace po svojoj građi se razlikuju. Mace se razlikuju po svojoj građi od kuca. Visprenije su, vrebaju svoj plen, dok kuca je trči. Oni su takvi kad žive u čoporu. Znači, ona će da trči i uhvatit će svoj plen, dok mačka polako i lagano ide ka svom plenu. Broj zuba, je li tako, razlikuje se? Razlikuje se, jeste, maca ima 30 zuba, kuca ima 42 zuba i po tome se razlikuje. Razlikuje se po tome što maca uvlači svoje kandže, znači svoje kandže, uvek su joj, da bi bile uvek oštre. Kuca hoda i hodanjem tupi te svoje kandže i kuca uopšte ih ne koristi generalno uopšte. Nalazimo se ovde u jednom prelepom prostoru gde, nećete verovati, živi i jedna kuca i čuli smo da ona ništa ovde ne dira. Ali ajmo samo gledaocima da malo, s obzirom da vide ovako ove lepe scene, da samo malo predstaviš ovaj prostor, a istovremeno tvoj rad i rad tvoje prijateljice. Radi se o redizajnu starog nameštaja. Znači, može biti i novi nameštaj koji može da se redizajnira kako kupac želi. Uglavnom, ovde se sad trenutno, gde se mi nalazimo, to je sve stari nameštaj koji je redizajniran. Koliko je neko zainteresovan, može da nas kontaktira. Ajde ukratko samo nam objasnite kako proces taj redizajna starog nameštaja ukratko ide. Sve zavisi, znači, od potrebe klijenta. Klijent ili donese svoj stari nameštaj ili mu mi odaberemo neki komad starog nameštaja, to bi bilo najbolje od punog drveta ili bilo čega, zavisi opet od želje klijenta. Znači, to se šmirgla, patinira se, farba se i tako dalje, ornamenti se stavljaju, sve zavisi, znači, od
izbora klijenta. Šta on želi, sve se može uraditi. Ne postoji stvar koja je nemoguća u ovom poslu. Evo vidim ovu prelepu komodu, koliko vam je vremena trebalo da je redizajnirate? Trebalo je otprilike jedno 3 dana. Evo da se ponovo vratimo na kućne ljubimce, neki ljudi imaju teoriju da više vole životinje nego ljude. Šta mislite o tome? Složila bi se sa tim ljudima. Mene životinja nikad nije povredila, a ljudi da. A poslednje pitanje koje postavimo svim našim gostima, zašto je dobro imati kućne ljubimce? Zašto je dobro? Pa, život nam je lepši uz kućne ljubimce. Manje je napuštenih životinja napolju. Pomogli ste nekome. Jedan život je spašen. Naprimer, mačke, pošto ja imam puno mačaka, pa ja mogu više iz te perspektive da pričam, mačke skupljaju negativnu energiju. Eto, ja svakodnevno meditiram, jedna mačka je uvek sa mnom, čak i na meditaciji. Puno vam hvala na ovom razgovoru. Evo poziv dakle svima koji do sad nisu nabavili kućne ljubimce da ih što pre nabave. Naravno. Dragi gledalci, evo nas u Zemunu, nalazimo se na bazenima VIP by Vizura i sa nama je diplomirani ekonomista za turizam, putopisac, pisac, autor knjige Putnik kroz vreme i zaljubljenik u životinje Branislav Joković. Tako je, dobro si me najavila. Branislave, dobrodošli u Pet Friends. Hvala ti, bolje te našao. Gledam redovno tvoju emisiju i mogu ti reći da mi se dopada potpuno, to je to. I sviđa mi se zato što čak povezujete nešto i s putovanjima, a i naravno zaljubljenici ste u životinje i stvarno živite to što radite i jednostavno ja to volim i zato sam se i odazvao i drago mi je da ćemo raditi, da ćemo se snimati i pričati o lepim stvarima. Pričat ćemo i o putovanjima, o životinjama, ali na samom početku me zanima zašto baš Putnik kroz vreme. Da ti kažem, Putnik kroz vreme je spontano pronašao mene. To je bio moj slogan na mojoj promociji prve knjige, Putnik kroz vreme. Jednostavno, oduvek sam volao da putujem i otkad znam za sebe, kao i ti, kao i svi verovatno, ali što je rekla jedan novinarka, kaže, ali mnogo ljudi ne piše o tome. Ja sam bio u Južnoj Americi na jednom velikom putovanju i tu mi se iskreirala želja za pisanjem putopisa, a iako sam kao još klinac i kao dete pisao neke razne stvari na temu putovanja u tom nekom, da kažem, mlađem uzrastu i jednostavno to je živjelo u meni dugo, onda je to zamrlo i nekih 30 godina kasnije ponovo živjelo na jednom velikom putovanju gde sam ušao u neke duboke stvari u Južnoj Americi, to mi je dalo neku inspiraciju i onda sam krenuo da pišem prvi taj putopis o Južnoj Americi, bukvalno gde god sam bio od Lime, La Paza, pa sve do Buenos Airesa, znači prešao sam ceo kontinent, uzduž i popreko, i što autobusima, što avionima, i tu se javila ta neka želja za pisanje. Odakle crpite inspiraciju na putovanjima? Pa crpim je prosto iz... To je neopisivo jednostavno. Gde god da se nađem, osjećam neku dubinu u putovanjima, osjećam jednostavno neku potpuno drugu tu dimenziju energije koju dobijam i jednostavno, uglavnom sam na putovanjima bio sam i prosto crpim u nekim, da kažem, tim najdubljim elementima sebe. Mislim da u putovanjima jedino mogu da proniknem u sebe potpuno, to mi daju putovanja, gde na neki način sebe otvaram i pravim neki novi svet sa sobom. Toko vašeg putovanja, da li ste viđali životinje različite od kućnih ljubimaca do možda divljih životinja? Jesam, viđao sam svako, mislim, bukvalno, pošto sam zaljubljenik u životinje, viđao sam razne životinje i viđao sam pse i jednostavno dopalo mi se najviše kako gaje životinje u Boliviji. Mislim, kako gaje pse. Oni imaju nekako specifičan odnos prema psima i jednostavno Južna Amerika onako je malo kao možda i Daleki istok, ali mislim, gaje životinje na jedan specifičan način.
Kakav je to način? Pa ja se nisam baš bavio toliko životinjama po tim dalekim zemljama, ali na primjer u dalekoj Aziji sam primetio da, pošto čuvena ona priča da kao u Kini jedu pse i da to se dešava u tim, nažalost, ruralnim sredinama, ali u dalekoj Aziji dosta u Kini možete da vidite koliko ljudi zapravo vole pse. Sad ja sam najviše obraćao pažnju na kuce i na pse. Jednostavno mogu da pričam o životinjama masovno koje sam viđao, to su uglavnom divlje životinje, to nisu baš pitome životinje, ali bio sam, na primjer, na Tajlandu u hramu tigrova i to je stvarno fantastičan osjećaj gde se vi nalazite bukvalno u jednom velikom grotlu s tigrovima i bukvalno se nalazite u kampu. Taj, nažalost, je kamp zatvoren zato što se nisu baš obhodili adekvatno prema tigrovima 2016. Ali jednostavno mislim da je to vrlo specifična stvar. Kako su životinje probudile ljubav u vama i koja je uopšte veza između ljubavi prema životinjama i ljubavi prema putovanju? Pa ja sam to je jednostavno išlo jedno sa drugim. I ceo svoj život sam vezan za životinje, sam imao 3 psa, znaš. Ali ja sam imao 3 psa, nisam imao 3 psa od početka. Jer moja tetka je živela u Rimu dobrih 7 godina i dovela je Maltezera. I onda ova mačka nam stalno beži. Tamo je vidjela sunčicu. Da, sunčicu, da. I onda sam kao dete, od malih nogu sam bio vezan za pse, najviše. I imao sam, ne mogu da kažem da sam ja gajio Maltezera, ali sam imao malu Maltezerku koja je nažalost uginula kad sam imao 6 godina. Posle sam bio u jednoj velikoj ljubavi s jednom devojkom koja je imala aljevskog malamuta i baš mi se dopadala maskota Haskija i sad smo povezali moja putovanja i ovog divnog Haskija sa ovim mojim šeširom koji je moj zaštitni znak i jednostavno, a sadašnja moja devojka, ona je imala bišona koji je nažalost uginuo, zapravo uspavan je pre par meseci. I jednostavno sam imao 3 psa u životu, ali nikada od početka, znaš. I malo mi je onako, evo sada hoću da uzmem psa i sad imam ideju da kupim psa, imam ideju da uzmemo kavalijera ili pudlu i mogu ti reći da jedva čekam da imam kucu od samog početka, znaš. I sad sam u traženju psa, čak sam psu i dao ime Floppy. Znači dobio ime već pre nego što je došao. Tako je, i baš sam se konsultovao s nekim ljudima koji to mnogo dobro poznaju i koji, mislim da to dosta bolje znaju od mene, da je možda i glupo što sam već dao ime psu budućim koji još uvek ne postoji fizički, ali nekako Floppy mi je pravi naziv za psa i želim mužjaka, ali i ženku, ako budemo uzeli, neću se buniti. Ali mislim da će se zvati Floppy. Siguran sam, u stvari, ako budemo uzeli mužjaka. Sada, zbog čega ste pokrenuli brend Putnik kroz vreme? I zašto ste baš vi Putnik kroz vreme? Pa zato što jednostavno, ja mislim da mi sve vreme putujemo kroz vreme. I dok sad nas dvoje razgovaramo, putujemo kroz vreme. I ceo život je na putovanje kroz vreme. I protok tog vremena je nekako uvek spontan, jednostavno to je spontano, spontano sam došao do svog, da kažemo, brenda, koji je posle nastao brend, jer ja kad sam napravio blog svoj, imao sam neka razna imena, kako sam hteo da ga nazovem, Putnik kroz vreme je nekako bio pravi naziv onoga što sam u stvari ja. Znaš, to je onako neki moj alter ego ili ti avatar, tako da taj Putnik kroz vreme me stalno prati. Ja sam upisao u toj mojoj prvoj knjizi da zapravo ja sam volao kao mali da lutam. Volao sam strašno da lutam i da ispitujem te nove dimenzije i da ispitujem te neke... Volao sam, na primjer, da pobegnem od kuće i da vidim koliko mogu da idem daleko. I onda je pošto sam odrastao sa dedom i sa babom, moj deda je stalno me nalazio u nekim drugim ulicama i onda sam dobio dobre batine. I tako je nekako to krenulo, znaš, ta geneza mojih putovanja je od ranog detinjstva. Jer mi sve što u životu radimo od srca i sve što radimo iz srca,
potiče iz tih nekih, da kažemo, dečačkih dana, zašto smo imali afinitet. Tako da je geneza Putnika kroz vreme zapravo taj neki moj možda primalni krik, taj osjećaj kad sam bio dete da sam volao da lutam, da napuštam kuću, da bežim u nekom nepoznatom pravcu i jednostavno to neko ispitivanje novih dimenzija, novih nekih putanja. Sada mi je interesantno dok ovo pričate, već evo zamišljamo možda i naši gledalci kada Flopi dođe jednom kod vas. Dobro. Možda će on sa vama tako putovati kroz vreme. Pa i to mi je želja da idemo i zajedno, da ga vodimo sa sobom i da jednostavno, meni su nekako tri stvari koje, znaš kako, mene neke, onda ti ispričamo, vrlo zanimljivo, mene tri stvari vezuju za putovanja koje mene zbližavaju s putovanjima, znači sintetišu me s putovanjima, to je kada trčim negde, pošto ja nekada trčim, svake godine trčim od marta do oktobra, ove zadnje 2 godine nešto nisam otkod je ovaj COVID, pa smo sve nekako pomereno živimo, ali kada trčim u nekom novom gradu, ja se nekako osjećam da sam se poistovetio sa tim gradom, da sam ga doživeo na neki način da je on nekako ušao u mene. Pošto nikada sa psom nisam bio nigde, ali sam imao psa u Amsterdamu. Kad sam živao sa tom devojkom u Amsterdamu, on je bio tamo i kad sam ga šetao po Amsterdamu, ja sam nekako se osjećao kao potpuni stanovnik Amsterdama, znaš. Kogod ti možeš da imaš neke te, da kažem, životne, prave elemente života, osnovne, te najjače neke, da kažemo, kao što su domaće životinje, znači ljubimci kućni, ili taj neki osjećaj da bi se ti sintetisao sa tim gradom, sa mestom u kome boraviš ili živiš trenutno. Tako najbolje možda i doživljavaš neku novu destinaciju. Poznaješ zapravo kroz sebe, znaš, kroz taj osjećaj da ti deliš neki životni prostor sa nečim što tu pripada u tom trenutku. Ti se nekako sjedinjuješ i postaješ u potpunoj simbiozi sa gradom ili mestom u kome si. A sa kojim gradom ili državom ste se najbolje sjedinili? Gde ste se pronašli najviše? Dobro pitanje. Pa znaš kako, meni je najljepše bilo u Buenos Airesu, naravno Argentini. Rio mi je bio vrlo zanimljiv, primamljiv, ali malo opasan. Ima taj feed opasnosti, kako da kažem, taj hype opasnosti koji je mene na neki način malo terao. Znaš, ja volim te adrenalin i samim tim mi je bio inspirativan. Ne znam, znaš kako, ja sam ono putnik, idem u svim pravcima i bukvalno za mene je putovanje svako od Avale do Aljaske. Jednostavno pisao sam baš neki tekst, dao sam jedan intervju da ja se svugde dobro osjećam i svugde volim da putujem i osjećam se svugde dobro, znaš, mislim, svugde se osjećam specifično i volim kad negde osjetim tu dubinu putovanja u smislu da mogu da živim neke malo i tužne stvari, znaš, da mogu da otvorim u sebi neke nove svetove koje nisam ni znao da posjedam. I gde ste se osjećali najviše povezano sa kućnim ljubimcima? U kojoj to državi? Da, sjajno. Pa evo, to je sticaj okolnosti bio, najveću povezano sam doživio u Turskoj. Sad skoro, baš evo sad ove godine, sam bio u Antaliji, bio sam u Antalijskoj regiji i baš sam se onako prvi put u životu onako na neki način sam išao da vidim između ostalog, pored ovih stvari koje ja redovno radim za sebe, kako se Turci ophode prema domaćim životinjama, prema kućnim ljubimcima, prema psima pogotovo. I ono što je razlika između kućnih ljubimaca kod nas i, da kažemo, u ovom podneblju ovde u Turskoj, jeste što je tamo pas kolektivna stvar, znaš. Tamo je pas više društvena stvar, jer oni su onako patrijarhalniji. Mi smo, ipak da kažemo, više to zapadno društvo, idemo ka tom američkom načinu života u nekom smislu i imamo taj individualizam, a oni više gaje taj kolektivizam i samim tim pas im je nekako sastavni deo zajednice. I to je jedna velika razlika, oni su uvek onako, Turci imaju dosta imaju velike porodice i onda jednostavno taj pas nema toliki smisao kao kod nas, ali jednostavno tamo su psi onako više kolektivni i više pripadaju zajednici, društvu, nego što pripadaju kod nas. Ali su psi dosta zaštićeniji tamo nego ovde, a ja nisam baš čuo neke primere da su tamo su svi psi čipovani, vode računa o njim. Tako je. I bilo je baš sad, to sam bar čuo neki, da kažemo, tamo lokalaca u Antaliji, da su imala dvojica ozbiljno suđenje jer su trovali pse. Imali su ozbiljno suđenje pre 2 godine i osuđeni su na 8 godina zatvora, pravosnažno, i prvostepeno, pardon, i mogu ti reći da je tamo primjena zakona prema tome vrlo rigidna.
za razliku naravno od naše zemlje, da i sama zna šta se radi sa domaćim životinjama, sa kucama, da ne spominjemo sada i da ne kvarimo ovu divnu emisiju. Ali ovo bi svakako mogu da bude nekako lep. Kako da ne, oni su osuđeni i mogu ti reći da stvarno Turska kao država brine o svim životinjama i pogotovo psima i kućnim ljubimcima. Ali ima jedna stvar što je vrlo vezana za Tursku, koja je ovako dosta istorijska. Njima su ove divne isto životinje, mačke, svete životinje. U nekom, da kažem, kontekstu. Nisu kao u Egiptu, svete životinje nemaju tu dimenziju kao u Egiptu. Ali ima po nekoj legendi, zato što je Sulejman veličanstveni bio teško bolestan i u Topkapi je po nekoj, da kažemo, to nije ni legenda, to je istorijska fakta, ušle su dve mačke. Dve crne mačke su ušle u njegove odaje i on je naprasno ozdravio nakon toga, posle jedno par dana, i to je jedna od legendi da su od tada, pošto je on bio svetinje u Turskoj, jer je najveći, da kažemo, sultan u istoriji te velike Turske imperije, jednostavno su tad na neki način mačke dobile tu dimenziju svetih životinja, jer njih možete da vidite svugde. Možete da ih vidite i u šopovima, i u bazarima, i na ulici, na plažama. Mislim, i pse, ali mačka ima neki veći, onako, veći stepen tog, da kažemo, te svetinje kao životinja nego pas. A psi se, ja kažem, malo šlepuju uz mačke. Ali dopada mi se kako Turci i kako se Turci ophode generalno prema životinjama i prema... Jednostavno, oni su generalno ozbiljan narod i malo mi nekako njih ne poznajemo u stvari i mislim da su oni stvarno... Ali možemo da naučimo nešto. Možemo da naučimo i da primenimo, s obzirom da već sam rekao, mislim da ovde je taj individualizam dosta, vidim da se na neki način idemo ka tom potpunom individualizmu i samim tim malo se ovde iz pomodarstva kupuju životinje, što je okej, ali dobro, okej, dosta mi imamo, mislim, mi smo nacija koja mislim da ima veliki broj kuca i veliki broj, mislim, pasa i ovde je ta kulturološka slika dosta jaka. Za razliku u odnosu na neke druge, da kažemo, daleke destinacije gde sam bio, da nisam baš imao prilike da vidim toliko pasa. Na Tajlandu ti ne možeš da vidiš uopšte da neko šeta psa. Ja sam video u Bangkoku za 5 dana samo jednu devojku kako šeta psa. Znaš, tamo su neki divlji psi. To sam tada pitala da li su na ulicama, da li su prosto... Da, divlji su psi, nisam video nigde da... Na Tajlandu najmanje pasa sam video gde god sam bio sam u mnogo zemalja. Vlasnički, tako je. I u Turskoj možete da vidite dosta, da kažemo, napuštenih pasa, ali oni nisu ni agresivni, oni su nekako onako socijalizovani. Integrisali su se tako je, u društvo i ophode se prema njima kao prema, naravno, pas je kao i čovjek. Za kraj uvek volim da pitam naše goste zbog čega je dobro imati kućni ljubimce, ali vas ću pitati zbog čega da sa našim kućnim ljubimcima putujemo kroz vreme. Pa zato što su oni sastavni deo nas i oni su, da kažemo, integralni deo nas i jednostavno ko voli kućne ljubimce i ko ih obožava, prosto mislim da sa njima treba sve deliti, a i putovanja. Putovanja su sastavni deo života i jednostavno, oni su deo nas. Branislave, pre nego što vam se zahvalim na učešću u našoj emisiji, želim da vama i vašoj Bojani poželim sreću u pronalaženju kućnih ljubimca. Hvala ti puno i značit će mi stvarno, hvala ti, baš smo u fazi traženja, intenzivnog traženja, znamo šta hoćemo pudlu, toj pudlu ili neko, da kažemo, srednju pudlu i hoćemo eventualno kavalijera da kupimo. I sad smo u nedoumici šta ćemo da nađemo, pa malo i zbog cene, malo i zbog legla, znaš kako već. Mislim, Bojana moja se mnogo više razume pse od mene, ona je imala 3 psa, nije imala kao ja, da kažem, od nekog perioda života, imala je 3 psa, znači za redom. Znaš, ima ono čuveno pravilo, kada ugine pas, ili nikad više ne kupuješ psa, ili ga odmah kupuješ. Ona je ova, da kažemo, druga varijanta, ona hoće odmah da uzme psa. I hvala ti, da, evo, sad baš tražimo i nadam se da ćemo naći nešto, već par meseci gledamo i nikako da se odlučimo, nikako da nađemo kad će biti, da kažemo, kad oni dolaze, čekamo sada neke ljude da nam daju odgovor koji su u Vojvodini i onda će to biti finalno uzimanje. Ja se nadam.
želim vam puno sreće i hvala još jednom na gostovanju. Hvala ti puno što si me pozvali, uvek ću doći da pričamo, da spojimo putovanja i domaće i kuce i da spojimo putovanja i ta divna stvorenja.